Mogu u mir ili donaciju. Mogu, brat. Čekaj, čekaj, okej. Dobro. Ide Marke, ajde 30 sekundi. Dozvoli. Ne treba, nisam ja, idemo svi kanje. Kad vas sage, za nekada ti ne mogu biti direktno, nema. Nema što da. Pa može, brate, što, skontat ćemo nešto, otvorti pa ćemo. Kako se zove ću igrati? Slobodim targu. Na Discordu, na Discordu. Genio, hajde, otvorti kje, samo i to je to. Oće, jaka, mala, vrsta. Dobro. Vidio sam prvo, nešto na prvo.